Futbaleri Partizana zabeležili su i treći triumf u domaćem šampionatu. Crnobeli su u trećem kolu savladali Donji Srem sa 3-0 i zadržali maksimalan učinak u prvenstvu. Rezultatski ubedljiva, ali ne lagana pobjeda vice šampiona, koga je sa klupe vodio pomoćni trener Zvonko Varga, pošto je Marko Nikolić kažnjen zbog isključenja na Niškom Čeiru. U finišu nesadržajnog prvog poluvremena Partizan je došao do voćstva golom Petra Škuletića iz penala nakon igranja rukom Bukorca u kazanom prostoru gostiju. Donji Srem izašao na Megdan domaćinu otvorenog garda, a pri vodstvu Partizana od 1-0, zicer priliku nije realizovao iskusni Darko Spalević. Kazna je usledila u 67. minutu, tek što je ušao u igru, Danko Lazović je krunisao napad Partizana efektnim pogotkom. Moglo je da se zakovo u Humskoj, da je Darko Spalević u 73. minutu uspeo da savlade Lukača. Fortuna, odnosno Prečka, bila je saveznik čuvara Partizanove mreže. Vrlo brzo u 75. minutu postavljen je konačan rezultat, Saša Ilić je poslao pravi projektil koji je Milinović uspeo da zustavi, Škuletić natrčao na loptu, bio je izblokiran, ali na pravom mestu našao se Saša Marković koji je sproveo loptu tu praznu mrežu. Partizan je napravio dobru vertiru pred meč godinu u Baku protiv Nefčija i šansu da se obezbedi jesen u Evropi. Inače, meč u Humskoj je pratilo blizu 6000 pristalica crno-belih koji su prilično sinhronizovano navijali, pošto su dve frakcije navijača Partizana zakopale ratne sekire i u buduće bi trebalo da ujedinjeni bodre svoje ljubimce. Podsjetimo se i rezultata mečeva koji su igrani u subotu. Novi Pazar, radnički 1923, 2 prema 0. Voždovac Rad 1 prema 6, Spartak Mladost 1-0, Jagodina Radnički Niš 3 prema 1, Napredak OFK Beograd 2 prema 4, Borac Čukarički 0 prema 0 i u derbiju kola Vojvodina Crvana Zvezda 0 prema 1. Na tabeli nakon tri kola stanje izgleda ovako, Partizan i Crvana Zvezda imaju po 9 bodova, Novi Pazar i Spartak sakupili su po 7, Radi Vojvodina po 6, Čukarički je 7 sa 5 bodova, Osmi Borac, deveti OFK Beograd i deseta Jagodin imaju po četiri. Jedanesti je Donji Srem sa tri osvena boda. Po bod su osvojili dvanestoplasirana mladost, radnički iz Kragovce na trinesto mestu, odnosno četrnestoplasirini napredak. Bez bodova za sada su petnesti radnički iz Niša i šestnesti Voždovac. U narednom kolu sastaju se u Nišu radnički Donji Srem, Zatim u Beogradu rad Partizan, na Banom Brdu Čukarički Voždovac, u Kragujevcu radnički Borac, na Karaburmi OFK Beograd Novi Pazar, u Lučanima Mladost Napredak, na Marakani Crvena zvezda Spartak i u Jagodini Jagodina Vojvodina.